U serijalu veoma interesantnih priča i prizora danas imamo interesantnu priču, interesantan prizor, malo muzike i malo turističke reportaže. Vodit ćemo vas na jednu zanimljivu destinaciju, ali pre toga predstavljamo vam jednu intrigantnu i zanimljivu gošću. A nakon talenta i veoma interesantnog nastupa na revijalnom delu Beovizije, sa nama je Hajnalka Buš, napokon si išla pred subotičku publiku, pozdravljam. Dobro veče. E, drago mi je napokon, Hajnalka, da ste stišli među subotičku publiku i lep je povod, humanitarni koncert je u pitanju i ne samo subotička publika, nego i publika širom Srbije, verujem da vas je jako željna, pošto ste pridobili dosta simpatija. I sada, nakon talenta, kako teče vaš život u Subotici? Do sada sam bila na jednoj humanitarnoj, na jednom humanitarnom koncertu što se održala u svečanoj sali gradske kuće. Tamo sam bila i tu. To mi se dešavalo do sada. A inače, da li se nešto ovako bitnije promenilo u bilo kom segmentu vašeg života od kad ste nastupali pred publikom, na televiziji, od kad ste postali zvezda, pa do danas? Pa ljudi me prepoznaju to. I smeju mi se, i čestitaju mi. U Beogradu mi je se desilo da je žena prišla i više njih i rekli su mi, vi ste nam dali nadu, hvala vam. To me tako, onako, odmah sam ove, suze su mi krenule i bilo je divno. Divan osjećaj. Šta se promenilo u vašem životu posle talenta? Pa ništa, ovo što su me zvali na ova dva humanitarna koncerta, što sam ja naravno velikog srca prihvatila, jer znam šta je to nemati, znam, evo recimo ovaj mali Nemanja, za koga smo, koji je bolestan, i bilo mi je jako lepo, i oni su mi se zahvalili, ali nisu se predstavili. I ja kažem, da, kažem, a ko ste vi? Kaže, mi smo roditelji deteta. Ja sam ih zagrla i poljubila ih i požela im još toliko snage da sve izdrže što im se dešava. Naravno, i vi ste roditelji, imate dva sina, doduše jedan je već odrastao, drugi je na putu da bude odrastao. Kako vas slušaju momci? Jako dobro. Ja sam jako zadovoljna, Maja. A suprug? On je loše dete. Kako su oni podneli to, odjednom taj preokret u životu, u porodici, kada ste otišli, kada su videli da ste uspeli, kada ste se i kvalifikovali za finale? Bili sretni, bodrili me, mama, pogotovo stariji sin, on kaže, mama, to je u tebi, da izbaci ga već jednom. Kažem, dobro, sine. Šta ste očekivali posle talenta? Da li ste očekivali pobedu? I drugo, da li ste očekivali da će vas pozvati neko i da će vas angažovati? Pobedu nisam. Uvijek su me ispitivali kao šta će biti ako pobedim i gde ću staviti pare, tako da itd. Ali to mi je zvučalo glupo i nikad nisam odgovarala, pošto nisam tako napred išla i dobro sam radila. Znači, ne, pobedu ne. Kažem, ja sam otišla da učestvujem, da sam da budem dobra. Koliko sam mogla, maksimum sam izvukla iz sebe, možda bi malo više da nisam bila tako umorna i tako, ne znam ti ja kakva sam bila. Ali nisam očekivala da me zove niko. Ako se to desi, bit će mi drago i naravno prihvatit ću. I dobro, to je bila jako velika promjena za vas.
ipak je Beograd, čujem da ste prvi put u životu onda bili u Beogradu. Kako ste se snalazili? Kao Alisa u zemlji čuda, samo ovako, samo gledam i čudim se. I u studiju, kamere, sve ono, sve to novo, sve. Da ste vi jako dobro to izvukli, ja mislim da bi vam pozavideo i najbolji profesionalac. Mislim, jako ste se profesionalno držali, obzirom da je sve to za vas novo. Što je bilo najteže? Najteže je bilo biti odvojen od svoje dece. Jako su mi falila. I to nisam odmah primijetila, nego kako se vreme odmicalo. I baš na samom kraju, kad sam bila u finalu, trebala sam neki broj da dam i nisam znala na pamet. Ja nazovem moje dete samo kući, ima 40 temperaturi i tako. A dok je bio mali, i tako, uvijek se borio sa nekim temperaturama i tako je... Tako mi je disao, tako na ramenu. I tako je sad, kao 15 godina ima sad. I tako je disao. Kaže, ja, mama, rastura me glava, kaže, imam temperaturu. I to mi je bilo tako teško, to me tako pogodilo, a dve nedelje ga nisam vidjela. Nisam ga mogla zagledati, nisam mu mogla skuvati čaj i onda nekako raspala sam se. Slava vama nije udarilo u glavu. Vi ste nastavili da živite život jedne obične prosečne žene, nastavili ste da radite u školi. Šta se u školi promenilo? Oni su me očekivali, jedva su čekali da me vide, deca me još više vole možda, ali uvijek su me volili. U suštini su me uvijek volili. Su vam nešto poklonili onako simbolično, već kad je prošlo sve i taj talenat i sve ostalo? Da, moje koleginice su me očekivali i ovaj direktorica, kad sam stigla, one me čekaju na porti i gledaju i kaže, ćao, ćao, si me zagli, a kaže, sad idemo kod direktorice. Kažem, zašto kod nje? Mislila sam da sam nešto pokvarila. Kaže, ajde, i guraju me tamo, ja ovako sve gledam. Kad sam ušla, direktorica zagrlila, njene oči sijaju, naša pedagogica, zamenici, svi oko mene, svi me ljube i kažu da sam za njih ja pobednica. Čujem da su imali mnogo razumevanja dok ste vi ipak bili van radnog mesta i trebalo je imati tolerancije i razumevanja, ali ono što se meni stvarno najviše sviđa i što ste, pretpostavljam, iz tog razloga i pokupili simpatije publike, jeste što ste ostali, što kažu, na zemlji. Ovo je verovatno ostvarenje nekog vašeg sna. Imate li još neki san? Ne. Ne, jer ovaj san gajim od detinjstva. Znači, sve što sam preživjela sada, to je deo mog sna. Moj san još nije došao do kraja. Znači, ja želim repertuar, želim da nastupam, želim da budem sigurna u sebe. Znači, da kad ja izađem, da ih sve osjetim, sve te ljude, i da ja budem stvarno poklon njima te večeri kad me slušaju. Ja verujem da ste i sad kroz ove nastupe u Talentu stekli dosta samopouzdanja. Je se nešto promenilo? Dobro, styling ste, pretpostavljam, promenili i sad jako pazite kako izlazite na ulicu, ne pazite, ali se sigurno promenili styling. To su morale da zapaze, ako niko drugi, barem vaše prijateljice. Nisam promenila styling. U školu idem da metlam, obično, bez šminke, bez ičega, znači kako normalno, jer ta prašina kad se slepi na lice, to je još jedna maska, a to mi nije potrebno. Znači, evo, ovakve emisije i kad nastupam, recimo, ajde malo da se doteram, ali inače sam obična, jako, jako obična žena. A što ostajem na zemlji, suviše sam živjela i vidjela da bi sad poletela. Moja krila su polomljena, ali sa muzikom ja letim. Thank you.
godina. Šta je ono što definiše neki vaš prošli život? Danas smo se okupili tu da damo koncert sirotoj porodici koji jedva žive, koji jedva sastavljaju kraj sa krajem. To definiše moj život, bivši, moje detinjstvo, moj prvi brak propali, sve što sam proživjela, to je to. Znači, molila sam da dam i svugde sam ostavila deo sebe. Ono što je ostalo od mene, to sam bila ja tamo u talentu. Vi sad imate 39 godina, je li tako, Hajnalka? Znači, kad je počeo taj neki bolji deo te neke vaše životne priče? Od koliko godina? Pa ne znam, valjda kad sam upoznala ovog sadašnjeg muža i kad mi se desila ljubav prava u životu i kad sam rodila drugo moje dete. A ta ljubav traje, nadam se? U nekom smislu da. Posle 17 godina više nema vatre. Nema vatre, ali ima neka drugi oblik ljubavi, je li tako? Razumevanje i ostalo. Kako je on doživeo kada vas je prvi put video onako transformisano na sceni? Oh, stalno me pitao, da li me voliš jer ja te volim? Onda sam izjavila novinarima da se on ponovo zaljubio u mene. I on kaže, ja nikad se nisam ni odljubio. Pa dobro, baš si pametan. A šta je bilo sa tom garderobom? Pa, ostaje izvođačim ili kako? Pa ovaj crni toalet što sam imala na sebi, to bilo je problem zato što nisam stala u ništa zbog grudi. I ovaj, ja sam odnela jednu moju haljinu i onda oni su mi hteli na obući neku haljinu gdje pola grudi mi vire. I hteli su da mi nabace nešto tu, kao, i onda ja kažem, moram da mašam u kameru. Oni kaže, pa radi ovako. Ja kažem, ne donosim u obzir, ovo neću. Pa kaže, ajte, šta ćemo onda? Pa kažem, imam ja jednu haljinu. Pa kaže, odakle to? Pa kažem, kupila sam u second handu. Oni me gledaju u second hand. Super seks je, vidit ćete. Ja dođem. Pa super je. Još su mi nabacili onu sa šokicama. A stvarno je bila i second? Jeste. Što ne mora znači da je loša, pa što mu ima dobrih partnera, jel? Ma, bilo je super. Jer odijelo ne čini čoveka, jer tako? Tako je. Poznanstva, kontakti sa tim mladim ljudima koje ste upoznali u talentu, ostali su? Bili su divni, ne znam, nisu ostali jer ja sam daleko od njih i oni od mene, ali uvijek ću se sećati njih. Divni su bili, obožavala sam ih i uvijek su poštovanje pokazali prema meni. Zove me ovaj rođendan 15. februara, oni su mi pevali kakav nam je divan dan, divni su bili, divni. Kako vidite vaš život u narednih, recimo, ajde, godinu dana pa i 10? 10 je puno, godinu dana, pa kažem, žela bi da pevam i dalje, ne bih da se držim samo za metlu, nek bude to i mikrofon i ovaj da neki lep repertuar što meni leži, što ja osjećam te pesme, što mogu ovako da predam ljudima, da to bude tamo i bilo kada da sam spremna kad oni žele da me... A da li biste menjali radno mesto? Pa ne znam, ne znam. Na koje radno mesto? Na ovo što ste, na kojem ste sad? Ako ću osjetiti stabilnost negde, jer ja moram stvarno da budem mama i da budem, da moram da dam pare, ako nema odakle, onda ništa ne vredi, džabi ja pevam. Znači, ja uvijek kažem, ja se ne stidim što sam spremačica. Moja metla je moja sigurnost, tanka, ali tamo je. Yeah.
sad ćemo voditi i naše gledaoce na jednu interesantnu destinaciju. Kada ste vi poslednji put bili negde na letovanju? Nikad nisam bila. U detinjstvu sam bila jednom na Fruškoj gori. Evo poziv, evo sad ćemo i mi malo da utičemo možda na ljude koji imaju tako neke interesantne objekte. Zašto da ne, da vas angažuju da pevate preko leta na moru, da iskoristite tako vaš godišnji odmor, da usput povedete i familiju, da jednu, dve nedelje provedete na moru, da pevate, da gostujete u nekom hotelu. Šta mislite na tu ideju? Super je, a da će da se desi? E pa ne znamo, evo, upućen je poziv, možda, evo, nekom smo dali ideju, pa možda će vas neko i angažovati, jer ova se emisija vidi gotovo u čitavoj Srbiji, pa ja se nadam da će se možda neko da naći, da vas pozove, a onda se setite nas, pa ćemo doći tamo da napravimo intervju. Dobro, idemo, ja dolazim, vi za mnom. Na sat vremena vožnje od Beograda, na prijatnoj nadmorskoj visini od 700 metara šumovite Bukulje u Šumadiji, nalazi se Aranđelovac, poznat po izvoru lekovite vode Knjaz Miloš, velelepnom parku, venčačkom mermeru, ali i po hotelu dugogodišnje tradicije i renomea, koji je nedavno doživeo pravu renesansu, čime se svrsta u red prestižnih evropskih luksuznih zdanja. Počela rekonstrukcija 1. novembra 2003. godine i otvorili vrata gostima ponovo 26. novembra 2010. godine. Dakle, tačno punih 7 godina i 26 dana. Mnogi kažu da stvarno hotel Izvor zaslužuje da se nađe na listi među najlepšim hotelima koje imamo u Evropi, što nama eto imponuje i godi. Glasaju i naši gosti, stižu pohvale, a to je i najvažnije, a pogotovo raduje to što stalno planiramo i nešto novo da izgradimo, da uradimo. Ove godine počeo da radi punom parom i akvapark, za sledeću godinu planiramo i proširenje akvaparka, ima još dosta poslića u ozelenjavanju, vodimo računa i o zelenim površinama i o cvetnim površinama, jer nam je cilj da stvarno ovih 9 hektara budu prava turistička, zeleno-cvetna, hotelska oaza, ne samo na ponos Aranđelovčana, nego i svih nas u Srbiji. Sadržaj je raznovrsni, osim uobičajenih polupansionskih usluga, imamo i brojne druge sadržaje koji su na raspolaganju gostima, a najprije da kažemo šta je sve tu uključeno u cenu polupansiona. Osim smeštaja, doručka večera na bazi švedskog stola, tu je uključeno i korišćenje svih naših bazena, imamo 6 unutrašnjih i spoljašnjih u okviru samog hotela, ali i korišćenje celokupnog akvaparka u letnjim mesecima. Zatim je uključeno korišćenje fitness sale. Gostima je na raspolaganju još i korišćenje kuglane, bilijara, stonog tenisa, zatim zbrinjavamo i dečicu u okviru cene, to nismo pomenuli. Dakle, imamo naša stručna lica koja animiraju decu, tako da imamo posebnu igronicu za decu, ali imamo i PC igronicu i organizujemo razne druge sadržaje za decu, od prikazivanja filmova, na primjer, za decu do susreta sa poznatim likovima iz crtanih filmova i svega ostalo po želji i volji naših gosti. Osim toga što smo eto načinili kongresni spa wellness hotel sa trendovima koji su prisutni u svetu kada je reč o sadržajima spa wellnessa i eto i tematski akvapark smo izgradili. Cilj je bio da upravo i u gastronomskom delu napravimo bitne promjene, tako da smo unapredili pogotovo inostranu kuhinju, ono što smo ranije dobro naučili, nastavili smo i dalje da pripremamo kada je reč o nacionalnoj kuhinji, od roštilja, Karađorđeve šnicle, pa sve ostalo što je inače karakteristično za ovaj deo Srbije.
A što se promenilo u strukturi gostiju i da li, ne samo kad je struktura u pitanju, broj gostiju? Interesantno pitanje. Broj gostiju je sledeći. 15.000 gostiju bilo najviše u starom hotelu godišnje, a u prvoj godini rada, prošloj 2011. imali smo 18.000 gostiju. Znači 20% više nego što je bilo u ranijem hotelu. A na drugoj strani, dužina boravka je dvostruko manja nego što je bila ranije. Nekada je to bilo 3,4 dana, sad je to 1,7 dana. Promenili su se i navike, sada drugačije je ovdje cena, druge su ciljne grupe, struktura gostiju je promenjena. Tako da nam sada dolaze kada pitaju ko, kažem oni koji imaju novac i ko želi sebi da priušte zadovoljstvo. A posebno sada što dolaze porodice, jer su prepoznali u hotelu izvor kvalitet i to da dobiju baš kvalitet koji je recimo i više negoli u hotelima na koje su navikli recimo da odlaze u inostranstvu, pa možda gde je bilo nešto malo skuplje, ovde za manje novac, znači bude isti ili bolji kvalitet. Beograđani uglavnom 99%, dolaze 20% su stranci, toliko imamo i lojalnih, da kažemo, gostiju koji dolaze 3, 4, 5, pa i više imamo gosti koji ne dolaze iz Beograda i po 10-20 puta, jednostavno nekako je stvorena potreba da dođu ovde po dodatnu energiju. I ono što posebno nas raduje jeste da nam sve više dolaze porodice sa malom decom. Sa malom decom, kako kažem malom decom, to je decom znači do 7 godina. I posebno raduje ne zato što računamo i na dečicu kao buduće goste, nego zbog toga što upravo kada porodice dođe ovde, onda se na taj način širi najbolja energija i to bude najbolja preporuka za boravku u hotelu, jer potrebno je ugoditi i mladima, kada mislimo na najmlađe, znači na dečicu, a i roditeljima koji opet imaju taman toliko godina da su upoznali deo sveta, da imaju silnu volju i želju da i dalje putuju, a nama je da upravo te mlade ljude koji nam dolaze i poklanjaju pažnju, privučemo prema hotelu izvor da nam dolaze što češće. U ovom hotelu se na najbolji način obeležavaju svi važni praznici. Ovde sebi izvor zabave nalazi i mladi i stari. Ovde možete dobro da se odmorite i još bolje da uživate u gastronomskim specijalitetima, pa su to samo neke od razloga što se ovaj hotel diči epitetom najboljeg ne u Srbiji nego i u Evropi i što ga nisu zaobišla ni druga značajna priznanja, među kojima i priznanje sedme sile Pres zvezdica, što mora se priznati nije mala stvar s obzirom na uvek kritički osvrt medijskih poslenika koji uvek traže dlaku u jajetu. Tražili smo i mi, ali uzalud. Ovde je sve savršeno.